Evo ga žvalavi, sprema se za boks meč sa decom. Sad ćeš mali da vidiš kako biju delije. Dovedite mi onog malog šugavog, što mu je tata blokader, da ih nabadam odmah ovde. Gde je onaj mali od one blokaderke sin, da mu ja objasnim kako se vodi država. Sad ćete da vidite kako Čika Vučko bije. Ovo sam naučio od Red Devilsa, dok smo bili na turneji po Evropi, ja i moja braća vođe, navijača Crvene zvezde. Evo ga žvalavi, sprema se za boks meč sa decom. Sad ćeš mali da vidiš kako biju delije. Dovedite mi onog malog šugavog, što mu je tata blokader, da ih nabadam odmah ovde. Gde je onaj mali od one blokaderke sin, da mu ja objasnim kako se vodi država. Sad ćete da vidite kako Čika Vučko bije. Ovo sam naučio od Red Devilsa, dok smo bili na turneji po Evropi, ja i moja braća vođe, navijača Crvene zvezde.